bilo potrebno. On je počeo da se širi, ušao je u biznise, raznorazno. Jer vidite, jedno vreme je on radio sa bio. I bio mu je davala određene pare za njegovu vojsku, za opremu i tako da. Onda je se završilo taj rat u Bosni i Hercegovini i gotovo je bilo. Onda je on više nije mogao da ide na Kosovo, jer otišao je legija sa JSO-om, ali ne on. I tako dalje, on se samo šetao, pokazivao i tako da je tu. Bombardovanje je bilo gađano na njegove kazino i tako dalje, u hotelu Jugoslavije. I onda je počeo da se širi. I to je suština. I zato su se dogovorili i ovaj s kolega je likvidirao. Pa o tome isto dosta sporenja, da li je moguće da je čoveka sa tolikim uticajem na kraju neko smaknuo navodno zbog fudbala? Ne, nije zbog fudbala, to je zbog ovoga širenja, nije zbog fudbala. Pa i u fudbalu je bio. I Obilić je odjednom postao i stadion i u prvoj ligi i onda je nisu smeli Zvezdini igrači da idu u spačionicu, da im ne dođu da ih izudara neko. Nego su sedeli za celo poluvreme na terenu. Eto i to je bilo. Ne, ovo su se oni dogovorili. Vidite, u to vreme glavni konkurent njemu je bio Darko Ašanin. Isto moj klijent, ja sam ga branio. I sve su to bili poslovni odnosi samo. Ali direktno, pa ispitivali su u Hagu da li sam ja pomagao stranku ili tu Arkanovo, on mi rekao, čovek blagajnik, tome nam je naplaćivao sve što je branio. I jesam i tako. Tako i Darku, tako i njemu. I ja radim za, moram da živim odnače. Nije baš profesionalno pitanje. Da li su tu bili korektni, zato što Zarkana kruži ta priča da je često znao da uzme novac koji bi pre toga nekom dao? Ne, to nije bilo tačno, ja ne znam to. Ne znam da kad slučaj. Meni je platio. I onda sam ja rekao da ne mogu da branim u Subotici, jer je 2 meseca traje, ali ja da ću da nađem advokata. I donao sam mu pare. I zapamtio sam da su bile progorene nekom cigaretom. Po 500 maraka, ali progorene. I ovaj mi kaže, odakle ovo progoreno? Nemam pojma, rekao, Darka mi dao, ja tebi dajem, eto, samo sam došao. Tako da je zato likvidiran, mislim da se suviše širi. I da su zato. Ali Darko Ašanin je pre toga ubijen. Od strane crnogorskih obaveštenih službi. Ja ne mogu što mislim, ne bio je tamo i tako. Prvo je ubijen on, pa onda brat od tetke njegov, Bulatović, ministar vojni. On je, jedan i drugi su ubijeni snajper. I nikad nije utvrđeno ko je. E, tada je Arkan smatrao da je jedini protivnik njemu koji je bio, je gotov. I više nema nikoga. I zato se šeto slobo. Izađe sam da negde